I danas pravimo kajmak. Nema ništa lepše od domaćeg kajmaka, a za sve one koji su daleko i koji nemaju priliku da ga kupe, kao što mnogi od vas imaju, ovo je jedan jednostavan recept kako da dobijete kajmak najpribližnijem onom koji nađete na pijacama da kupite. Ja ovdje imam za početak 2 litre mleka. Koliko imate priliku da pronađete domaće mleko, onda je to najbolji mogući način. Moje mleko je 4,8% mlečne masti, a u ovo mleko, kako bih pojačala i dobila veću količinu kajmaka, dodajem još 750 ml neutralne pavlake, je od 30% mlečne masti. Znači, to ćemo dodati u ovo mleko. Ovo je sve od sastojaka. Sada prelazimo za šporetom, pa vam pokazujem dalji proces. I sada ćemo upaliti ringlu. Ja sam uzela moju najslabiju ringlu i mleko ćemo mešati tokom zagrevanja. Ne zagrevamo ga na jakoj temperaturi, jer ne želimo da vrlo brzo provri. Otprilike ćemo ga kuvati na tihom oko 20 minuta. Također moram da napomenem da ovo nije recept za sve one domaćice koje imaju svoje domaće mleko. Na taj način znamo kako se pravi kajmak, najlepši je od pravog mleka, a proces je u suštini isti, ali dodavanjem ove neutralne pavlake ćemo pojačati samo mleko, pa ćemo uspeti i da dobijemo, to je mala količina kajmaka, ali verujte mi, za sve one koji su željni njega i koji nemaju priliku da ga kupe, samo oni znaju kako to izgleda, da je pravo zlato. I eto, zagrevamo mleko, lagano ga mešajući, pa ću vam pokazati zatim i sljedeći korak. Obavezno ga kuvamo u šerpi sa duplim dnom, znači neka što je moguće deblja, i mešamo ga povremeno kako nam ne bi zagorelo. Jer ovako jaka mleka vrlo lako se uhvate i zagore, pa eto, to je jedan od razloga zašto ćemo ga mešati dok ga ne prokuvamo. I evo ga, tačno 20 minuta kasnije, mleko samo što nam nije proključalo, gasimo ringlu i sada ćemo ovako vruće mleko da izlijemo u jednu tepsiju, jer će nam se ovako na najbolji mogući način stvoriti kajmak. Tepsiju ćemo sada ovako ostaviti da se potpunosti ohladi. Sada je 6 sati uveče, a zatim ćemo je samo prekriti i ostaviti preko noći na hladnom, da će na taj način i da se stvori proces kajmaka, pa vam pokazujem kako će biti ujutru. Kajmak nam se stegao. Vidite kakav je? Za početak ja ću samo ovako da odrežem delove kako će mi biti jednostavnije da ga vadim. Svako ima neki svoj način rezanja kajmaka. Ja ga nemam, ali eto, ovo mi se čini ovako najpraktičnijim. Ono što je bitno, kod ovog prvog procesa ja neću stati. Ja ću zatim opet i evo ga, skidat ćemo kajmak i stavljat ćemo ga ovako u jednu činiju. Na kraju ćemo tačno izmeriti koliko smo kajmaka dobili, ja ću vam pokazati. Obzirom da u ovom mleku ja znam da ima još više masnoće, ja ću ponoviti cijel ovaj postupak još jedan put, ako ne i 2 puta.
vidite ovdje je ispao, ali sve ćemo to da pokupimo. Ja volim kada kajmak nije u potpunosti suv, a onda će se on tokom stajanja sam po sebi još više istvrdnuti. Bitno je sve ovo što nam je ispalo da pokupimo i ovako slažemo redove kajmaka. Pa ćemo ga posoliti, a onda ćemo uraditi i sljedeću turu ili sljedeći red ovog kajmaka. Samo da vidim da li nam je negdje nešto ostalo. Evo vidite, ovdje jeste. I ja ću vam sada samo reći koliko sam ja to kajmaka od ove prve ture dobila. Nadam se da možete da vidite tačnu gramažu, a ja ću sada samo polako da preručim sav ovaj kajmak. Evo u ovu činiju kako bi se lepše izvuklo. Znači ja sam dobila 200 grama kajmaka, ali ovo nije kraj. Sada prelazimo i na sljedeći korak. Ja ću ga sada vratiti u ovu činiju u koju sam ga prvobitno stavila. Na dno ću je samo malkica posoliti. Kažu da se otprilike stavlja 1% soli u odnosu na kajmak. I evo ga, ovako ću sada samo rasporediti. Dodat ćemo opet malo soli. Sljedeću turu kajmaka koju ćemo opet nekako da razvučemo jer i stavljamo ostatak. Sve ovo sada ide u frižider na hlađenje, a mi prelazimo na drugi put skupljanja kajmaka iz istog mlijeka. Ukoliko imate šporet ili ti smederevac, to bi bilo najlepše. Ja nemam, ja ću ovako kajmak staviti na dve ringle. Moje su na plin. I sada ću ga staviti da se podgreva na najtišoj vatri. Znači nećemo ga kuvati, nego samo tiho. Lagano ćemo samo da ga miješamo povremeno. Ovako, jer ja i dalje mogu da osjetim gustinu ovog mlijeka i znam da će izaći još kajmaka iz njega. Pa ćemo ovako da ga na tiho zagrevamo nekih 10 minuta, a kasnije ćemo ga staviti opet na hlađenje. Ovo je kajmak koji ja pravim nekada u nekim specijalnim situacijama. Eto, pred Uskrs, pred Božić, pred neke lepe i bitne datume, kada želim da imamo na stolu nešto što nemamo priliku da kupimo i što je nama vrednije od bilo čega, a ukoliko ste i vi u toj situaciji, znaćete tačno o čemu mislim. Lako je onima koji mogu da odu na pijacu i izaberu najlepši mogući kajmak, ali postoje mnogi od nas koji nemaju tu priliku i ovaj video je baš posvećen njima. Također, ukoliko vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i ne zaboravite da ovaj video prosledite još nekome od vaših koji voli domaće proizvode, a nema priliku da ih redovno konzumira kako je to nekada bilo. Evo ga, ne znam koliko možete da vidite, ali mlijeko je počelo da se puši. Ovog trenutka gasimo vatru. Ukoliko to radite na šporetu smederevcu, onda ga sklonite. Opet ga ostavljamo ovako na tihom dok se u potpunosti ne ohladi, a onda ću ga samo prekriti da se tepsija ohladi i stavit ću ga još u frižider na nekoliko sati da se to prosto dobro ohladi, nekih onda oko 6 sati popodne da imamo drugu turu kajmaka. I evo ga. Ovdje nam se u frižideru prva tura kajmaka stegla. Sada ćemo da otklopimo tepsiju. Nastavljamo sa novim vađenjem.
Naravno, svaki sloj će biti sve tanji i tanji, to je prosto normalno. Ali kao što vidite, ovde i dalje ima dosta masnoće, pa ćemo polako početi da vadimo. Pogledajte kako je divan. Ovde ima prostora i za još jedan put da se ovaj kajmak izvadi, ali ga ja neću vaditi više. Ja ću ostatak ovog mleka da usirim i da dobijem domaći sir, a kod mene na kanalu imate i recept za domaći sir. To je jedan vrlo jednostavan način ukoliko želite da udovoljite sebi i svojoj porodici. I evo ga, sada ćemo da vidimo posle drugog vađenja kajmaka koliko smo ga dobili. Ja volim kada kajmak izgnječim viljuškom, ne volim da osetim one krupne komade. Evo, pogledajte. 293 grama. Znači, skoro 300 grama kajmaka. Gde ćete lepše? I ajmo sada i da ga probamo. Ja ću ga samo još malkice posoliti. Neko voli slaniji, neko manje slan. Ovaj kajmak će se stegnuti u frižideru već sutra. Ukoliko ga ne pojedemo, ja ću vam pokazati i koliko će on biti stegnut, ukoliko uspemo da mu odolimo, a sada ćemo i da ga probamo. Pa ima li šta lepše od kajmaka na vrućem prepečenom hlebu. Pravi je. Pišite mi u komentaru iz koje zemlje me gledate i da li ćete se usuditi da probate da napravite vašu verziju domaćeg kajmaka, jer se nećete pokajati. A obavezno pošaljite ovaj video nekome ko je spreman da isprobava neke nove ukuse i uživajte baš u ovom našem tradicionalnom kajmaku. Ljubim vas puno. Ćao!